skrivenu kameru smjestili smo legendarnom... Smolava, nije dobro, ajde još. Današnju skrivenu kameru smjestili smo legendarnom Čiri Blaževiću. Čirota ili Čirota po domaćici je David, naš kolega Ivan Kornereto, kako samo on to zna. Žicati će od njega karte i novce, pa pogledajmo da li je uspio. Smajl, smajl za kraj, smajl, to, to. Odlični ste, kako ste? Dobro, borim se. Ovdje mi je nečak i to, pa šta ima kod vas ovdje? Nema, oduševljen sam, ej, ja sam oduševljen s vama, ej, gospodine Blažević. Čiro, Čiro, legendo, ej. Hvala, ej, slušaj, se mogu nabaviti kakve karte ovdje, onako, preko, ono, ako možeš, ta koja karta, ono. Za Dinamo, ako može, kako karta za Dinamo? Dođi kod mene. Može, a? Dođi kod mene, dobro. Jo, majstor, ej, Čiro, ti si majstor. Je ovo za vas, je, a? Može, može, da, može. Kako ste vi, inače, dobri ste? Čiro, Čiro, super, uzmi od mene, daj da te počastim, daj, daj da te počastim. Daj, molim te. Čiro, Čiro, molim vas, samo malo, molim vas, samo ovako da vas pitam, šta ima kod vas, stvarno ste legendarni trener. Čiro, Čiro, majstore, Čiro, genijalan si je, Čiro, zaista, za 10, ej, Čiro, ti možeš šta koja para onako za nas, vidiš da smo sirotinje. Mater i ovoj zemlji je svemu drugom, daj, molim te nešto, udijeli ono. Udijeli nam, vidiš, ovdje se mučimo i mučimo. Moj nečak mali trenira, daj napravi od njega, od malog Mirka, napravi. Šta ovaj? Jel ti to dosta? Pa nije. Šta, neću dobiti ništa. Daj, molim te. Ma daj, ajde, Čiro, Čiro. Daj, majstore, legendo, legendo. Da, pa evo, ako može, evo, kartice su vam ispale ovdje, evo, ja ću vam sve to dignut, evo ga. Evo, sve ću vam staviti unutra, Čiro. Čiro, Čiro, zakon si, daj, Čiro. Aj, daj, 50 kuna mi je dovoljno, je, dovoljno mi je sve. Ne možeš dobiti ništa više. Pa da, evo, vratio sam i kartice, Čiro. E, slušaj, daj, molim te, slušaj me, daj, molim te, ovaj, neke karte malo. Ako tebi daj, evo. 50 kuna, onda... Čiro, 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 majstor, ej, Čiro, ej, slušaj, idem sa kompom, Čiro, idem sa kompom da... Evropsko prvenstvo, razumiješ? Daj, možeš ta karte sredi tamo. Koliko ti karata treba? A mogu biti iskren ko sa... treba? A, mogu biti iskren ko sa 50 kuna. Treba za mene jedna, za mog frenda i barem tri za preprodat. Evo, iskreno sam ti rekao, evo. Barem da zaradim nešto. Čiro, majstor, evo, na koljena ti dođem dole, Čiro, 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 majstore. Dođi mi po karte u kranjku. Čiro, majke mi, Čiro, daj, molim, pa nemoj, molim te, mogu dobiti karte, kragu. Pa ne za Zagreb, za Dinamo, ono, i za Hrvatsku, da. Pa da, hoćeš, dobit ćeš. Čiro, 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 majstore, a digao sam u karte, Čiro, kartice ove se, Čiro, Čiro, legado. Kaj je sa mnom, ja volim Čiru. Treće mjesto si nam osigurao, Čiro, genijalac. Daj još koji dinar, ej. Čiro, molim te. Čiro. Koliko sam ti dao? 20. Lažiš, ti materna lažiš. Pa daj, pa znaš. Laž ovaj jedan običan. Vrati pare. Sad nemoj, Čiro, daj, 20 kuna je malo, ej. Vrati, vrati. Čemo još, daj, molim te. Nisam naporan čovjek, majke. Pa nisam naporan čovječ, ej, Čiro, pa daj, treće mjesto si nam osigurao, to je sve. Kad ćeš te u Dinamo ponovo doći? Da ti molim te. Kad ćeš u Dinamo? Čiro, daj samo sekundu, molim vas, evo, da se slikam s vama ako gospođa ima onaj mobilni telefon. Kako ćeš doći meni u Oću, a Čiro, nemoj mi otići. Daj, pa nije da zajebam, nego sam oduševljen. Evo, ja sam Čiro, Čiro, ma nemoj, Čiro, Čiro, ostani s nama ovdje, neću te dati, pusti ženi, onako. Čekaj, ili ti mene zajebavaš, ili ti mene ne zajebavaš? Ja želim, ja sam vas prvi put sada vidio ovako. Svi ljudi imaju prilike ovako, kojiš? I još jednu stvar ću reći. Svi kažu, ono, možeš svakom reći da je peder i to je negativno. Ali ko Čire, to je kompliment, ono. Ne kaže ja da morate ostati sa mnom radi, razumijete, ono? Zato što se mi volimo. Nego zbog poštovanja, Čiro. Može još koji dinar, daj. Koliko sam ti dao? Može iskreno, 20 kuna.
Ajde, molim te, daj. Ajde, daj, Čiro. Daj, Čiro, pusti. Čiro, Čiro, majstore, nema do tebe. Čiro, nemoj, neću. Evo, evo, ja ću, da, drži. Nemoj. Daj, drži. Hoću, Čiro. Daj, jebut. Ej, Čiro, pusti pare, jebut. Evo ti, evo, drži. Ajde. Ova materna to... Jebut ti, ba. Vidim, skrija na kameru, barba Čiro. Kapi, naš djedo šale, kipe. Vidimo se. Pozdrav. Ćao, bok. 50 kuna nisi vratio. Joj, da. Joj.